Poskupljenja struje neće biti, kaže ministar rudarstva i energetike Petar Škundrić, sve dok se privreda ne oporavi. Ani gas neće pojeftiniti, bar ne u narednih mesec-dva. Najavljeno je da do kraja godine poskupljenja struje neće biti. Da li možemo očekivati pojeftinjenje gasa? Poskupljenje struje neće biti do onog trenutka dok ne oživi celokupna privreda u onom intenzitetu koji je bio na nivou prošle godine. Što se tiče gasa, cena prirodnog gasa sada je niža nego u trenutku, značajno niža nego u trenutku kada je formirana ova maloprodajna cena. Međutim, nije bio uzet u obzir disparitet kursa između dolara i dinara i Srbijagas je poslovao sa gubitkom. To je jedan od razloga, pored snižene potrošnje gasa, što najverovatnije u narednih mesec-dva dana neće doći do promene cena gasa na niže. Radna grupa Vlade Srbije trebalo bi da izabere nezavisnog revizora koji će ispitati poslovanje NIS-a u prošloj godini i nezvanično se saznaje da će to biti revizorska kuća Ernst Young. Imate li neke informacije o tome? Vlada je odredila 4 top revizorske kuće, koje imaju najviši rang u svom poslu i jedna od tih revizorskih kuća biće izabrana najverovatnije. Prošle nedelje potpisan je ugovor o saradnji privrednog društva, Termoelektrane Kostolac, Instituta Mihajlo Pupin i IMT Automatika o rekonstrukciji Termoelektrane Drvno. Ugovor je vredan 500 miliona dinara. Možete li nam reći nešto više o toj saradnji? I šta će biti? To je jedna od faza u rekonstrukciji koja je na naše zadovoljstvo i na našu sreću dodeljena domaćim preduzećima, odnosno dodeljena je institutu oko koga će se formirati konzorcijum preduzeća koji će deo ovih poslova obaviti. Ministarstvo rudarstva i energetike se založilo da sve što je moguće vezano za rad u oblasti energetike se realizuje sopstvenim snagama, čime bi zaposlili domaće potencijale, domaću privredu i naše radnike.